uvjetovala, 20 Turke isterala. Očigledno je da gospodin Čanak ne želi da nas pohapsi. Zato ćemo ga sada pozdraviti i predati mu nešto što je njegovo. Kako žalostno danas! U ruci imam zastavu koju je gospodin Nenad Čanak negde očigledno zaboravio, pa mi je došlo u ruke. A pošto je danas kiša i loše vreme, ja ću ovu zastavu spustiti ovde, pa vas molim svi da priđete da očistite noge, da ne idete kući kaljavi. Hvala. Priđite svi slobodno. Ajde, ja sam iskao. Evo vidite kaljavi kući. Hoće da stane. Može se kupi ovo za kući kao tira. Jebem. Braćo i sestre, srpski Novi Sade, hvala vam što ste došli večeras, hvala vam što smo pokazali svima kome pripada, čija je Vojvodina, da je to srpska zemlja bila i biće. Hvala vam što ste pokazali da srpski narod nije zaboravio svog spasioca, svog oslobodioca, majku Rusiju, i hvala vam što ste pokazali da srpski duh i tekako živi. Vidimo se ako Bog da uskoro. Živela Srbija! Živela! Živela Rusija! Živela! Srbija, Rusija, ne treba nam Unija! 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 Srbija... Drži to, ne pitaj ništa. Draga braćo i sestre, pomaže Bog. Bog i Bogom! Pozivam vas najpre da se, kako i dolikuje Srbima pravoslavcima, pomolimo Bogu, svi zajedno. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Braćo i sestre, pomaže Bog. Pre nego što krenemo, doneli smo ovaj znak turske avijacije, koji će nam poslužiti večeras da na njemu govornici mogu lepo da pričaju, pošto je mokro i pošto je kiša. Republika naša srpska nikad neće biti turska.
Ma sada još jednom, pomaže Bog, srpski Novi Sade! Bog ti pomogao! Večeras smo se okupili u Novom Sadu da pokažemo da plamen srpskog nacionalizma još nije ugašen. Došli smo i da im pokažemo da se ne plašimo nikakvih zabrana Nenada Čanka i Aleksandra Vučića. Prošli protest su nam zabranili, a večeras smo došli ovde da im pokažemo da ih se ne plašimo. Večeras smo došli da krenemo iz Novog Sada i da obiđemo čitavu Srbiju i da podignemo srpske nacionaliste na noge. Tako je! Dosta je Srbiji lažnog nacionalizma, dosta je Srbiji izdajnika poput Aleksandra Vučića koji su otvoreno pogazili Ustav. Pizdo! Srbiju si izdo! Dosta nam je i Nenada Čanka, koji godinama govori o nekoj njegovoj ideologiji koja se svodi na ideologiju debelog creva. To je čovek koji nikada u životu ništa nije radio. To je čovek koji živi samo od politike, koji reketira firme po Vojvodini. On od toga živi. Čovek bez dana radnog staža, kao i Aleksandar Vučić koji govori Srbima o radu. A mi ga sada pitamo, Aleksandre Vučiću, gde si ti radio? Gde si ti krvario? Gde si ti ginuo da zaradiš platu? Nigde, kao i čitava njegova porodica. To su ljudi koji žive od narodne propasti, koji su spremni sve da izdaju, kao što su izdali Kosovo i Metohiju, sutra će izdati i Vojvodinu i Novi Sad, preko sutra će izdati Šumadiju, a zatim Rašku oblast i sve redom. Njima ništa nije sveto, baš njih briga i za Srbe i za Srbiju. Izdajnici! I zato od večeras širite svuda da se plamen srpskog nacionalizma probudio, da im nećemo dati da uzmu više ni pedalj naše zemlje i da je ovo trenutak kada je vreme da im kažemo dosta, ne damo vam više ništa. Druga stvar zbog koje smo večeras ovde je i naša podrška Ruskoj federaciji i Vladimiru Putinu. Ruska federacija već godinama daje Srbiji veliku podršku. Od potpisivanja Briselskog sporazuma pa sve na ovamo. Rusi nam govore, čak i kada vi budete izdali Kosovo i Metohiju, mi nećemo izdati. Zato sada, kada zloglasni NATO pakt na čelu sa Amerikom obara ruske avione pomoću ovih idiota iz Turske, mi otvoreno stajemo u stranu Rusije i govorimo im da će srpski narod biti uz Rusku federaciju i da nećemo dati Aleksandru Vučiću da Srbija uđe u NATO. Aleksandre Vučiću, Srbija neće ući u NATO. Morat ćeš da pobiješ nas 1000 kako bi ušli. Nećemo u NATO! Braćo i sestre, večeras prenesite ovaj glas i na idućem skupu kada budemo bili u Novom Sadu ponovo. Očekujem ne da nas bude 10 puta više, očekujem da nas bude 100 puta više. Obići ćemo čitavu Srbiju, a zatim ćemo se ponovo vratiti na ovo mesto odakle i počinjemo. Kako radili, tako nam i Bog pomogao. Živela Srbija! Sada vam najavljujem čoveka, vašeg sugrađanina koji je poznat, kako vole da kažu iz građanske Srbije, po jednom velikom ispadu kada se skinuo u sred emisije i pokazao majicu Vučiću pederu. Tomislave, izvolite. Bravo, brate! Pomaže Bog, braćo i sestre Srbije. Bog ti pomogao! Kažu neki koji danas nisu došli, hladno je u Novom Sadu, kiša pada, zima je. Nije nama zima, gre nas ljubav prema Srbiji, ljubav prema Rusiji. Gre nas i mržnja prema svim izdajnicima koji nas uništavaju i prodaju. Prema Vučiću, prema Čanku, prema NATO lobistima. I sada ćemo pokazati da nam nije zima. Nije zima i neće biti zima Srbiji dok je nas. Dok je vatre srpskog pravog nacionalizma,
koji neće pristati da nas separatisti Nenada Čanka cepaju, da nam otimaju ono što je oduvijek bilo srpsko, koji neće pristati da nas Aleksandar Vučić uvodi u NATO, da kleči pred onima koji su nam decu ubijali, da spava u Briselu i hvali se time. Neće Srbija dozvoliti ono što su za nju pripremili. I to jeste jedina poruka ovoga skupa. Neće vam proći, gospodo izdajnici. Više nas je, jači smo, uporniji smo, sigurniji smo. Hvala, braći i sestri Srbije. Bravo! Braći i sestre, pomože Bog još jednom. Za one koji danas upravljaju Srbijom, za one koji žele da Srbija nestane i propadne, za sve one koji bi najradije voljeli da nema više ni Srb, ni od Srba, ni od Srbije, mi smo spremili jedan lep pozdrav, jednu lepu poruku. Ta poruka glasi: s nama je Bog, s nama je Rusija i s nama je pobeda, jer, braći i sestre, onaj narod koji danas predstavlja svetionik slobode u čitavom svetu, to je bratski ruski narod. I mi Srbi, mi srpski rodoljubi, srpski nacionalisti vrlo dobro znamo da ni nas danas uopšte ne bi postojalo da nije bilo bratske Rusije. Sabrali smo se ovde jednim lepim povodom. Taj povod je 97. godišnjica od oslobođenja srpske Vojvodine. Nije Vojvodina nikada bila antisrpska, nije Vojvodina nikada bila usmerena protiv srpstva. Ona je od početka nastala kao plod srpske borbe za slobodu, kao svetlost u tami austro-ugarskog ropstva. I tu srpsku Vojvodinu, koju su gradili, koju su branili i koju su na kraju i oslobodili naši dični preci, danas mi također želimo da branimo. Srpsku Vojvodinu danas svojataju, danas je pogane, danas je kvare oni koji ničega zajedničkog nemaju ni sa Vojvodinom, ni sa srpstvom, ni sa Srbijom, ni sa ljudskim rodom u krajnjoj liniji. Jer da imaju što je čovečanstvo u sebi, oni bi prestali da bezačno lažu i obmanjuju srpski narod i sve građane srpske Vojvodine i čitave Srbije. To su oni kojima ništa nije ni sveto ni čestito. To su oni kojima smeta sve ono što je dobro, što je lepo, što je ispravno, što je istinito. Mi znamo, braći i sestre, da oni kojima smeta slavno ime Petrovgrad, evo vidimo šta se događa ovih dana u takozvanom komunističkom Zrenjaninu, nekome smeta srpski naziv Petrovgrad, a ne smeta im Bečkerek, nego im smeta Petrovgrad, koji je dobio ime u čast srpskog kralja Petra I. Oslobodioca. Srpski Novi Sade, srpska Atino, došli smo ovde da prenesemo još jednu poruku. Ta poruka je da srpski narod dobro pamti i ko nam je doneo tu slobodu, zahvaljujući kome smo ostvarili slobodu srpske Vojvodine i srpskog Novog Sada. To je, kao što rekao na početku, bila upravo bratska Rusija. Kada je 1914. godine Austro-Ugarska imperija napala na Kraljevinu Srbiju, prvi koji je tada stao u našu odbranu bio je sveti i veliki ruski car Nikolaj II. Romanov. Ruski car Nikolaj je znao da njegova Rusija nije dovoljno spremna za ulazak u svetski rat, ali je ipak to učinio, ipak je mobilisao svoju vojsku i rekao je Srbima sledeće: ja jesam na prvom mestu Rus i najpre volim Rusiju i ruski narod, ali odmah zatim ja sam i Srbin i volim srpski narod.
takvu ljubav kako imao Sveti car Nikolaj prema nama Srbima, i mi danas i uvek i dokle god postoje Srbi moramo imati prema bratskoj Rusiji. Mi Rusiji dugujemo ne samo svoju slobodu, mi Rusiji dugujemo samo svoje postojanje. Da te 1914. godine car Nikolaj nije stupio u rat sa svojim rođakom, nemačkim kajzerom Vilhelmom, i da nije žrtvovao i sebe i svoju ogromnu carevinu zarad slobode male Srbije, nas danas ovde ne bi bilo. Ne bismo mogli da stojimo, niti bi bilo ovog spomenika, niti bi bilo one saborne crkve, niti bi se ovaj grad zvao Novi Sad uopšte. A Srbi svoje postojanje još duguju caru Nikolaju, i kada su 1915. i 16. se povlačili po najvećoj zimi preko Albanije, i kada su naši vrli zapadni saveznici, isti oni sa kojima je danas prijatelj diktator Aleksandar Vučić, kada su ti naši dični zapadni saveznici i prijatelji odbili da prebace srpsku vojsku na krv, tada je ruski car Nikolaj rekao: ili ćete prebaciti te iznemogle srpske mučenike, ili će Rusija istog trenutka istupiti iz rata. I još jednu stvar treba da znate, tada su mu Francuzi i Englezi rekli: dobro, ajde, prebacit ćemo mi te Srbe, ali ko će to da plati? Pa ja ću platiti, rekao je car Nikolaj, i tako i bilo. To što smo mi Srbi danas živi ima da zahvalimo tome što je car Nikolaj iz svog i ruskog džepa platio Francuzima i Englezima da prebace svoje saveznike Srbe na krv. Slava Rusiji! Slava Rusiji i slava Srbiji! Braćo i sestre, sada vas pozivam da na jedan simboličan način pokažemo srpsku podršku Rusima u ovim teškim vremenima. Kao što znamo, u Siriji se danas vodi bezočni rat svetske osovine zla protiv svega onoga što je dobro, protiv svega onoga što odlikuje ljudski rad. Sirija je danas mesto na kome se sukobljavaju sa jedne strane Amerika, Turska, Islamska država i svi ti zlikovci, a sa druge strane Rusija, Sirija i sve ostale zemlje i narodi koji vole slobodu. I evo, dok stojim ovde nad amblemom turskih vazduhoplovnih snaga, turske ratne avijacije, želim najpre da kažem da će svako onaj ko udari na Rusiju proći isto onako kao i ovaj amblem pod mojim nogama. A drugo, sada ćemo na jedan simboličan način pokazati da ne samo mi Srbi, nego i čitav slobodoljubivi svet je danas uz Rusiju. Poslaćemo poruku na 12 svetskih jezika, simbolično apostolskih 12 svetskih jezika. Poslaćemo poruku: sa Rusijom do pobede! Živela Rusija, živela Srbija! I samo još jedno obaveštenje. Kada budemo završili ovde sa puštanjem ovih svetlećih balona, vidjet ćete, krenut ćemo u šetnju do Lige. Gužva to.